Pokušaj broj 2. Pa hello, dugo me nije bilo. Kao što ste mogli da primetite, molili ste me nešto da izbacim na TikToku, tako da... Pa evo tu sam. Tako da krećemo sa novim serijalom. Nadam se da će dugo da drži, ne kao Minecraft. Minecraft uopšte nije dugo držao. Ali kao što vidite, naravno, po ekranu, po ovo, igramo supermarket simulator. To znači da pravimo sami svoj simulator, sami svoj supermarket. Tako da se nalazimo ovde u gradu. Kako da ga nazovemo? Nazvat ćemo ga Beograd. Tako da, ovo je naša mala prodavnica u Beogradu. Ovde stoji closet. Nemojte da se čudite sve mi što je na nemačkom, tako da don't judge. Ne znam engleski. A na srpski mislim da ne mogu da ga namestim, tako da ne judge. Ovdje imamo jednu kasu, dva ova đavola i ovde preko ovog kompjutera možemo da naručujemo namirnice koje onda možemo da prodajemo, logično. Tako da, idemo da naručimo prve namirnice. Imamo samo $50, tako da ćemo moramo samo ovo da naručimo. I ove posle možemo da ređamo po našim regalima. Ja uvijek pravim po 2 regala, zašto ćemo posle da kupujemo još, pa onda neće nam bude baš toliko stresno. To je najpametnije. Svakako napišite mi u komentarima kakvi su vam utisci, da li vam se sviđa, da li da igramo, da li ne. Mislim svakako će da igramo, ali pišite mi ipak. Bolje ikad nego nikad. Tako da, eto, i naravno lajkujem vaše komentare, gledam komentare, čitam komentare, zašto su mi komentari jako bitni. Bitni su naravno, zašto želim stvarno da znam šta mogu da napravim bolje, šta ne. Tako da, eto. Trenutno je rođendan moje sestre i koristim ovo vreme kad naučim da malo nešto snimim. Tako da, malo se tu ubijemo, nema veze, zaboravite to. Tako da, evo ovde smo stavili pare, koliko da nam košta, ovo je market price, to mu dođe koliko bi koštalo ovako u prodavnici. Mi moramo onda malo skuplje to da pravimo, zato što... Eto, mora tako. I onda možemo našu prodavnicu da otvorimo. I sad mora samo da čekamo da nam naravno neko dođe. Ova kasa me ovde nervira, tako da ću morati da pomerimo malo na ovamo, zašto mi je mnogo neko na sred... Evo ga prvi kupac. Zdravo, čoveče. Dobro. Ok, hello. On plaća parama, tako da ovde moramo da onda vraćamo kusur. Tako da ja definitivno ne znam matematiku, kao što ste mogli trenutno da vidite. Znači, 69 i 70 mu vraćamo. Tako da, moramo sad da čekamo da ovde imamo ovo ovde što vidite u ćoše. Mislim da ne vidite od moje kamere. Ali dobro, nema veze, tu u ćošu nam stoje to-do liste što moramo da radimo. I prva to-do lista nam je da kasiramo 25 čoveka. Tako da, eto. Samo moramo da čekamo da neko naiđe. Evo ga još jedan, evo ga još drugi. Tako da, eto. Oni su na kasi. Idemo da im prodamo 3,30. Ovaj ko kupio brašno i makarone. 12,70. I sada idemo da čekamo ovde. Jako mi se sviđa ova igrica, zašto je realistična, tako da, eto. Mislim da vas je jako zanimalo zašto nisam snimao ovoliko dugo na YouTube-u, pa iskreno nemam baš nešto konkretno zašto nisam snimao. Čisto, lagao bih kad bih rekao da nisam našao vremena, bukvalno, ali nekako nisam znao ja šta tu tačno da snimam, šta da lupetam. Tako da, nisam znao šta da lupetam, šta da snimim, tako da sam se odlučio da ću sad malo da krenem sa supermarket, pa nam stiže bukvalno jako uskoro i Eurovizija, tako da bi volio i u Euroviziji da snimamo nešto, to je snimat ću vam svakako, tako da, eto, naravno, bit će live-ova, bit će, na TikToku trenutno idem live svako veče, pokušavam barem, da odem svako veče, nekad preskočim, ali bukvalno, otprilike svaki put održim. Tako da, eto, tako će to da izgleda malo u budućnosti. Imam nešto još u planu, što bih jako volio da izvedem na YouTube-u, neki možda novi korak za mene, ali to trenutno ne mogu ništa da vam kažem, zašto to još ne postoji šansa, nije šansa od 100% da će tako da se održi kako ja to zamišljam. Tako da ćemo o tome još malo da čekamo. Tako da, eto, imamo ovde malo proizvoda. I imamo već, ovo nam je 7. kupac, tako da, eto. Da, na TikToku se polako bližimo do 40.000, jako sam srećan. Ne znam da li sam snimio moj vision board, mislim da nisam, ovde na YouTube, ali na TikToku mislim da jesam. Tako da na mom vision boardu je da na YouTube-u stignemo do 10.000 pratilaca i na TikToku do 100.000 pratilaca. Jako bi volio, jako bi me usrećilo, iskreno rečeno, motivisalo bi me.
Tako, jao, pa ja ovo ne prodajem. To jest prodajem, ali za malo pare. Tako da eto, to bi me možda malo više motivisalo, tako da ako vam se svidio ovaj video, lajkujte ga i subscribeujte se, da mi pokažete da sam vam nedostajao. Tako da, eto, pokušat ću svaki dan da izbacujem što se tiče Supermarket simulatora, tako da, eto, objasnit ću vam malo bolje ovu igricu, samo da kasiram ove dvoje. Tako da, evo, šta se sve može u ovoj igrici? Pa, imate ovdje ovaj kompjuter i ovdje imate sve ovdje imate sve ove đavole, tako da ovdje možeš da kupiš regale, tako da ovdje mogu da se kupe vazni regali za pekaru, za svašta nešto za odela. To su bili dodatni paketi koji mogu da se kupe za igricu, a ovdje imamo, možemo da kupimo sve te proizvode, ima dosta drugih proizvoda, starih, novih, tako da stvarno ima dosta. Imamo ovdje da plaćamo račune, da povećavamo prodavnicu, ovdje imamo naše ljude koji će da kasiraju tam, posle kasnije naravno kad stignemo do toga, pa ljudi koji će da pune regale, pa kameremane, pa haos majstor, ne znam sad kako se zove, pa ljudi koji će da rade u pekari i posle za sladoled i tako to. Ovdje možemo da kupimo lager, mada nemamo para uopšte, tako da ovdje lager i to je bukvalno to, znači jako je zanimljiva igrica, barem meni, tako da ćemo sada kasiramo ove ljude. I nadam se da ćemo u ovom videu već da kupimo novu licenzu, mada može da bude i teško. Htio sam samo da vam se javim ovim video da sam živ, zdrav, prav. I da polako se nadam stiže opet aktivno snimanje. Morate da me razumete, stvarno škola mi je na drugom mestu, tako da traje malo. Tako da stvarno se nadam da mi opraštate zato što nisam bio neko duže vreme. Tako da eto, čekaj da palimo svetlo. I čekamo još na zadnje ljude. Open je, zašto nema nikog? Da, posle ovdje nam je lager, mislim i možda ideš posle do prodavnice, ima tamo prodavnica, pa onda možeš da kupiš za sebe, za svoju prodavnicu, tako, kad je ova ušla, nisam je video, dobro, nema veze, tako da, evo, onda, mnogo traže, 80, tako. Tako da eto, ovo je naš mali novi projekat, tako da se iskreno nadam da će ovo dobro da stigne i kod vas. Ne pitajte me ovo za prsti, sekao sam se bio s nožem kad sam sekao neko meso, nešto za ručak sam pravio, ja mislim, ili večera. Ne znam, nebitno. Ova nešto zaboravila, pa se vratila. Dobro, nema veze. Evo ga još jedan. Mile. Tako da, ova plaća karticom, tako da sad naplaćujemo sve i jojo trebamo 90 i 40 centi. Ove plaća parama ima tačnu sumu, tako da je to super. Sad smo malo, nemamo ni 100 dolara, tako da morat ćemo malo da skupljamo. To je to što se tiče ovog dana. Tako da, krećemo odmah u novi dan, ja bih rekao. Jedino što nam treba od produkta je ovo. Tako da sad ovdje imamo nove proizvode i tako. Eto. I bukvalno ulje bi mogli još da naručimo. Naručit ćemo sve što nam treba. Mislim da je to potpuno okej. Da, ostavimo još 3 dolara. Ali dobro, nebitno. Napunit ćemo mi to, vratit ćemo sve. Tako. Da, što se tiče TikToka, ciljeva i to sve, volio bi stvarno da stignem do nekih saradnji. Imam trenutno nešto, mada ne znam da li će toga da bude nešto, vidjet ćemo uskoro. Trebam još nešto da završim oko toga, pa vam ovdje da javljam da li je nešto od toga bilo ili ne. Tako da evo, napunili smo još malo naš market. I eto. Ovako to izgleda. Idemo da restartamo dan. Kao što ste teško primetili, imam novi outfit, bio sam na tuširanje. Nekako ovaj video samo palim, gasim, tako da ne džadžajte, stvarno ne džadžajte, I just try my best. Tako da smo sad startali dan, čekamo da dođe neko nešto da kupi, zašto nema para. Tako da, eto ljudi, pišite mi svako u komentarima šta biste voljeli da vidite na ovom profilu, naravno i na TikToku i ovdje na YouTubeu, zanimalo bi me iskreno. Zašto volim da se prilagođavam ljudima koji me prate, zašto stvarno mislim ako me pratite, ne pratite me za džabe, nego pratite me zašto volite sadržaj
Pa eto tako ću ja vam da ispunjavam želje, šta naravno hoćete da snimate. Imam sad slušalice, tek sam primetio, zaboravio sam malo pre da stavim slušalice, ali dobro, nebitno. Tako da eto, to je otprilike to. Nemoj da plaćamo račune, to je dobro. Tako da, eto, ne znam, pišite mi stvarno sve šta mislite, čitam naravno, tako da, eto, imamo da odradimo ovaj dan još i mislim da ćemo tako da radimo i uvek. Možda ću malo off cam da skupljam pare. Neću ništa da kupujem bez vas, samo ćemo da skupljamo pare. I da, kao što sam rekao, live-amo svaki dan, pokušavam barem svaki dan na TikToku da live-am, tako da koga zanima, slobodno me pratite na TikToku, napisat ću vam ovde negde ime, mada mislim da me većina prati sa TikToka, pa je prešla ovde, a ako ne, znate što radite, tako da, ono, tako da, eto, imamo $50, s tih $50 moramo da naručimo novu đavo, zato što nema mnogo. Tako da vi mi pišete ako možda se bolje razumete u ove igrice, kako da stignemo do više para. Tako da pišite mi stvarno kako da stignemo do viših para, kako da stignemo do viših para, kako da generalno bolje igram, šta mogu da izmenim, na šta da zapazim, tako. Tako da, eto. Imamo sad da brišemo i prozor, moramo naravno da čistimo i ovo ovde. Tako da ove kutije možemo da izbacimo, sad možemo da ispraznimo. Dobro, ovo niko nije kupio, tako da ne možemo još. Evo, dolazi ova žena da je prodamo. Tako da 36.000, tačno ravno 36.000, super, nice. No i sad ja mislim da mi ne trebamo ništa ni da naručujemo, osim ovoga. Pa je da ga naručimo sad već kad možemo. Imamo dosta para. Da, na početku je malo teško, zašto smo počeli sa samo $50, tako da napravit ćemo mi to. Da, moramo da gledamo da imamo što više kupca, to je najbitnije, pa naravno licenze su isto jako bitne. Imamo svakako neke pakete sam kupio, to su bili dodatni paketi koje možda kupiš posle uz igricu. Naravno, možeš da kupiš sve, ono. Ali imamo, na primjer, već da neke stvari, kao na primjer pekaru, pa posle stičarnicu za sladolede, elektronske stvari neke, stvarno svašta ima. A i ovako ima stvarno svašta od što se tiče proizvoda, tako da stvarno me zanima eto kako će to da izgleda. Iskreno me zanima. Tako da, stvarno zapratite me, uključite zvonce da ne propustite ni jedan video. Tako da, ne volim toliko da se promovišem, da pravim promociju za nešto, tako da nisam takva osoba. Mislim, ono, ako me gledaš me zato što me voliš, zato što, ono, voliš moj sadržaj i to sve, a ne zato što te ja molim, tako da, ne volim da molim. A ne volim ni da se izvinjavam. To je isto, eto, nešto što možda niste znali o meni, ali, na primjer, kad se posvađam, ja se nikad ne izvinjavam prvi. Mislim, dobro, zavisi šta bude, ono, ali većinom se ja ne izvinjavam prvi. Ne vidim zašto ja moram da se izvinjavam prvi. Tako da, eto, ovo što sada trenutno čujete, to su vozovi. Ali ne mogu stvarno ništa protiv toga, zašto mi je prozor otvoren, jer je ovde, nije sparno, ali je zagušljivo. Tako da, eto, bukvalno se još ovaj dan još malo pa bliži kraju. Idemo da vidimo čas. Tamo ima prodavnica, to znam, tako da tamo možemo isto da kupujemo proizvode koji su malo jeftiniji. Mada za to više preporučujem da se kupi prvo auto, zašto možete onda više da prenesete. Jer ovako ručno da se nosi sve, to je malo ono shit, tako da evo ponešćemo već ovo kad smo tu. A ovdje imamo ove proizvode samo za jeftinije pare. Tako da ćemo to definitivno isto da koristimo, ima to više za, posle za alkohol stvari, pa za svašta nešto ima. Tako da ćemo i to da vidimo da lepo iskoristimo. Naravno da bi ušparali pare. Idemo samo ovo da napunimo, mada ovo i imamo. Tako da će da nam tu stoji. Spustit ćemo ovde. I tako, to otprilike to što se tiče novosti, šta, kako. Bukvalno ne znam ni ja kako će to sve da se razvije, bukvalno, ono, prepuštam sve prirodno, tako da neću da se prisiljavam, ono.
na nečemu, ono. Znači, snimam kad mogu, kako mogu, pokušavat ću stvarno svaki dan da snimam ako se prikaže neka prilika. Ću gledam da dobro koristim vreme i tako. Možda ću počnem i na Twitchu da snimam, koji zna. Koji zna do gde me sve ovo dovede. Iskreno, volao bi da me dovede daleko, volao bih nekada živim od ovoga, iskreno vidim sebe u tako nešto, mislim da ima poente. Tako da, ono, koji zna, nikad ne reci nikad, iskreno volao bih. Ali svi počinju od malih, no, od malog, pa se grade na višlje, tako da, ono, prepuštamo sve prirodi. Kako to Bog odluči, ili ko već odlučava šta je kako zapisano, kako bi rekla moja baba. Tako da, eto. To je to od ovog dana. Prošao je ovaj dan tako da bi ja rekao da je to od ovog videa. Znam da je jako kratak, ali život... A, ne, evo još jedna žena. Dobro. Tako da znam da je ovaj video bio kratak, ali čisto sam htio da vam eto malo kažem šta se dešava sad kod mene, da vam pokažem neke... Da vam definitivno samo da mi se javim da sam živ, zdrav. Tako da, eto. Da znate da sam još tu, da vas nisam zaboravio. Na TikToku svaki dan, svakodnevno izbacujem, tako da, eto. To je otprilike to, tako da hvala što ste gledali, lupite like, subscribe-ite se, rekao sam jedno 100 puta, iako sam rekao da ne volim da molim, ali podržit ćete me samo, ništa više. Vama je to jedan klik, meni je to previše, tako da hvala što ste gledali, doviđenja, a mi se vidimo naravno u drugoj epizodi Supermarket Simulatora.